surprise, motherfucker. Fuck you! Damn, son. Fuck your dad. I'm just here to fuck your mom. I dobrodošli u najnoviji video, moja magična družino, kako je vaš život? Evo, moj život je jako super, kad nastupi noć i legnem da spavam, poželim da umrem. Ali kad je reč o meni, to nije ništa novo, evo samo neka se eto tako zabavim, razmišljajući da li bi bilo bolje da se obesimo garnišlu, vodokotlić ili ovaj moj luster ovdje, ali mislim, ne znam da li će da izdržim ovu moju težinu, zato što mi se malo nešto klima. Ali uglavnom, video sam da mnogi koriste ovaj bongo, za one neupućene, ne, bongo nije neki afrički serijski silovatelj, nego bongo je SMS usluga ili, ne mogu reći, aplikacija, ja mislim da nemaju aplikaciju, a možda imaju, a možda i nemaju. Uglavnom, bongo je SMS usluga sa kojom možete da na određeni broj koji će biti ovdje ako želite da kontaktirate bongo i da saznate nešto više o vama i o tome ko je u vas zaljubljen, da li možete neko kerembečite i ko vam radi o glavi. Vi možete ovdje shodno odakle ste M, Crna Gora, Hrvatska, Bosna, Srbija, odreći u turin broj pa možete kontaktirate bongo, naravno to se plaća, jebi ga. Tako da ćemo sačekati ovdje da prepišete broj. Nadam se da ste zato što je glupo malo da tu pauzirate, pa ću, da, sačekat ću. Prepišite. Jesi prepisao, ma? Jesi? Aha, dobro, super. Uglavnom, bongo je SMS aplikacija koja može saznat dosta čudnih i zaista istinitih stvari. Ja sam to mislio da je neko proseravanje jednostavno od ovih klinaca, nisam bio upućen, zaista. Ja ne znam te stvari, ja se ne razumijem, znam samo da radim što se tiče YouTube-a. Uglavnom, mislio sam da je to neko proseravanje, čisto onako klinac, međutim, saznao sam da je bongo zaista SMS neka usluga kojoj pošalješ ti jednostavno svoje informacije, nije kreditna kartica i ostalo, nego jednostavno pošaljite samo svoje ime, prezime, odakle ste i jednostavno bongo vam u nekoliko minuta, naravno ne odmah, jedno mora da procesuira ovo, ono, znaš, neke tvoje mračne tajne koje porno sajtove posećuješ i ostalo, tako da bilo bi dobro da opišeš istoriju pretrage pre nego što pitaš išta bongova, jer meni je rekao dosta čudnih stvari koje ja pretražujem i nije uopšte prijatno. Uglavnom, pošaljete svoje podatke i bongo vam kaže neke stvari koje vas, na primjer, u stvari u početku vam kaže ono ako nešto uopšteno, šta, gdje, kako, nešto što je zaista vezano za vas i zaista, ovo je, brate, jako zabrinjavajuće, brate, kako zna. Uglavnom, posle toga možete pitati bongova šta hoćete, naravno i to se opet plaća, jebi ga, ali uglavnom, šta je ovdje poenta? Poenta je što sam ja pokušao ovdje uradim, znači ja sam zaista pre svega, znači, zašto sam bio zainteresovan, da li ovo radi zaista, da li će išta pogodi meni, ja sam ovo poslao i nemoguće šta sve bongo zna, pokazat ću vam samo dve poruke, jer treća poruka je mnogo fucked up. Mnogo fucked up, mnogo toga je rekao nešto, ne znam da li je to ona ili on i ko stoji iza te organizacije, ali zaista su rekle neke uznemirujuće stvari koje ja ne želim niko da sazna. Naprimjer, kao što je, ne znam, ajde reći vam jedno, moja ste družina, u četvrtom razredu gledao sam nekom greškom pornić s onim midžetima, to je s onim paturcima. I mogu da kažem, svidjelo mi se zašto su one male, pa tvoj izgleda mnogo veći nego što... Uglavnom, da vidimo šta je to bongo rekao za mene. Okej, ja sam poslao ovdje svoje informacije, naravno, i bongo je za nekih 2-3 minuta napisao ono nešto o meni. Prvo šta je rekao jeste ovo. Bongo zna da se Stefan prejeo deep web horror špageta a la creepypasta. Ja sam u tom trenutku shvatio da to mislim na creepypaste, jer creepypaste su na taj način dobile naziv creepypasta, znači creepypasta, pasta, kao nešto što je razbacano po zidu kao što je pasta, znači špageta, i jednostavno od jedne priče stvori se druga verzija priče i tako su nastale creepypaste preko foruma. Uglavnom, ja sam već na taj, u tom trenutku shvatio da je ovo zaista zajebana stvar i da sam, jednostavno da sam u opasnosti da se saznaju neke zaista creepy stvari o meni. Okej, idemo dalje. Kaže, a creepypasta, pa je imao čudnu astalnu projekciju i košmare.
Okej, onda sam saznao da, pored toga što je Bongo jako creepy u nekim stvarima jer može da pogodi zaista neke fucked up stvari o tebi, on je i duhovit. Tu sam oprostio, međutim, kad je rekao, sanjao je da ga prozivaju masni čuvarci. Znate, ja sam se zabrinuo zato što je Bongo aktualan, znači, osim što može pogoditi zaista neka fucked up stanja, brate, ovo je zaista nešto što skoro sam radio, brate, i nešto što zaista ima se tiče mene, i onda sam mislio da je zaista neki masni čuvarci, brate, rade za Bongoa i da rade protiv mene, znači da će neke informacije da proslede i da je na taj način i sam masan čuvarak, neću pominjati ko, saznao neke informacije, brate, možda masni čuvarak radi za Bongoa. Možda je Bongo masan čuvarak. Uglavnom, nastavit ćemo dalje, poslao sam drugu poruku, hahaha, šta znaš o meni, i on je rekao, Bongo zna da hejteri uživo čute kad te vide jer ne žele da grizu beton, ovo je bilo hardcore, ne žele da grizu beton kao magični strunjač u vrtiću, inače ko nije upućen, da. Ja sam grizao kao mali strunjač u vrtiću i izbacili su me zbog toga. Zbog toga što sam se skidao kao mali Jurio devojčice go po vrtiću. I to je bio razlog. I također zato što sam krao igračke i također zato što sam polomio jednu stolicu krevetac i... Uglavnom, mrziš bube i fejkere, da, najviše mrzim bube i fejkere, u oba slučaja volim oboje da zgriječim jednim potezom. Uglavnom, youtuberi te se više plaše nego ti visine i dubine. To je zaista tačno jer ja mislim da nijedan youtuber mi do se nije poslao sam poruku i ne znam zašto mi se plaše. Ja sam, brate, jako pitom, brate, mislim, ne znam u čemu se radi, brate, da li sam ja toliko strašan, da li toliko lep, izgledam da sam toliko strašan, jer ne znam što se ovo dešava. Tako da, ukoliko želite da Bongo otkrije neke vaše mračne tajne, možete poslati SMS poruku na neki od ovih brojeva u zavisnosti odakle ste. Nisi još propisao, ajde. Ukoliko imate kredita za trošenje i zabavu i ukoliko želite da iskoristite i probate ovo slobodno, znači, jednostavno ova aplikacija je jako zanimljiva, vidjeli ste i sami da je pogodilo zaista neke fucked up stvari, ja zaista ne smijem da pokažem još dve poruke koje sam dobio od Bongoa. Da, vidimo se u sljedećem klipu, ukoliko ste uživali u ovom, roknite taj motherfucking shit like, podržite ovaj video, napišite vaš komentar, mišljenje o Bongou, ili ukoliko ste vi dobili neku zanimljivu poruku od Bongoa, možete prepišati u komentar, možda ćete dobijete koji like, nemam pojma ovo ono, a možda dobijete i neko srce od mene. Ko naravno podrži, neka podijeli ovaj video, neka lajkuje i neka napiše u komentaru, podržava magični video i dobija od mene motherfucking shit srce. Tako da, veliki pozdrav za sve vas, vidimo se u sljedećem klipu i vidimo se, kako dupadnem kada, vidimo se. Imam osjećaj da me neko prati jer... Kad god sedem na WC šolju, neko mi pošalje poruku u inbox i pita šta radiš. Ko da zna šta radim i onda mene tera da ja lažem, da kažem evo me gledam neku seriju ili neki film ili evo slušam muziku, sedim, a ja zapravo kenjam. I zaista sam ja, zaista sam zabrinut.